U redu, pa je dobro. Taksi! Taksi! A da im Taksi! Ej, taksi! Odmemo! Dobro, pa je. Dobro, pa je. Evo danas u školu. Taksi! Druže, on stanuje u Dragovićevoj 5. Molim vas, odbacite ga tamo, evo vam 500. To je malo. Pa vozi ga dokle može za 500, pa ga skini samo što dalje odavde, molim. Hajde, Boga ti malo da poguraš, hajde. Hajde. Defe, druže, daj Boga ti malo da poguraš, može? Pa daj ću, beži unutra. Ja ću da volim. Pa beži unutra, bre. Hajde. Hajde, gas. Hajde, gas. Hajde, daj. Hajde, daj. Hajde, daj.